Samo da joj pomognete. Izvolite Aleksandra na svoje mjesto. Ćao, ja sam Marijana. Ja sam Aleksandra. Odakle dolaziš? Iz Travnika, došla sam iz Travnika. Imaš pravo sestru? Nije. Šta ti je prijatelj? Šta pusti ga, pa neće se ovako. Aleksandra, pusti ga, on je takav inače. Pusti ga. Ali, šta radiš? Aj, mine! Hajmo u kuću. Ajde. Ti, ljubavi, stigla. Zlata, moje, šta ima? Ništa dobro je bilo, upoznala sam dosta ljudi. Uopšte nisu ono okursnice, činili se, fini su. Super, to mi je drago čuti. Pričaj mi malo, kako si se uklopila? Dobro to, mogu te pitat nešto. Možeš ti u reći. Ima jedan momak u školu, znaš. Ja? I svi ga izbjegavaju, misle da je čudak. Znaš što si? Ma težak je ovako. Ters. Ali mislim da ima neki svojih problema. Dobro, šta ti misliš o tome? Pa ne treba ga osuđivati, reci mi ako griješi. Nadam se da ne griješiš. Ma, što si ti meni tužna si mi resi? Šta je ja? Voljela bi te mi. Ne duša, ma, kako ostaje srce. Šta radiš ti ovdje? Povalčaš s problemom. Ma kako? Pa, Kakav je ovo način ovdje? Kako vi udaritani? Pa sam... Svi kod pedagoga. Kažeš jednom učenici da ne smiju ići tamo i oni opet posle. Hoćete li nikad poslušati? Izvinite, molim vas, neće pa... Aleksandra, ti si nova učenica u ovoj školi. I sad si već ostavila pogrešan dojam. Šta misliš, šta će profesori od tebi misliti? Ovako, kad se već volite Ma ne družiti, volim, pogrešno se sve shvatim, nije... sad ćeš imat priliku za to. Ti ćeš njemu pomagati sve što je vezano za školu, ali u suprotnom. Tebi će biti smanjeno vladanje, a ti ćeš biti izbačen iz škole. Pa vidite, završili smo. Hajde, ajde. pa šta bo? Moraš ti da znaš da to je bolje zameni za tebe, hajde. Ma nema ko zima pametnije posla. Slušaj, nisi meni prioritet, ali mu izbaci tiško da ti ja ne pomognem. Znači, obslušaj mi, hajde. Dobro, o ovome ne govori niko ništa. Dogovoraš. Hajde. Hajde, spreman. Ma spreman, jesam, htio sam da bude malo socijalno, brate. Hajde, odemo zajedno, hajde.
Armin je dobio jedan seku. Dobar dan, gospodine. Kako ste? O, Ja sam Aleksandra. Lezite. Napravit ću vam sup. hvala ti se. Baš je samo da odmarate. Hoće mi ti Darik pomoći? Hoće. Ajde. Ovo je samo drugarica. Jeste, samo drugarice. Izvini, samo pitam. Šta je to? Test zemlje. Ili hoće čvorka? 4+. Ponosna sam. Imam još jednu dobru vijest. Ne može hvala podavljati. Jer da može uposlen državnom boksu. Jel me zezati? Sam zbijem ti kažem. Kad ćemo te gledati? Ajde, već je ovu subotu. Inače ja ne srećem. Halo? Jeste? Kad? Pa gdje je sad? Dolazim odmah. Doći ću ja gore. Armine, šta je bilo? Tata je u bolnicu. Odo. Idem s tobom. Što moraš neki za mene? Što moraš da me pratiš? Što vas ja ti ideš za mene? Armine, onda ti pomognem, nisam ja. A ne može, pomogneš, pusti me na miru. Armine! Hvala. Dobar dan, kako ste? Dobro, bit će bolje. Hvala ti na svemu. Ništa. Bilo mi je zadovoljstvo. Armin. Slušaj, Sandra. Znam, bio si ljut. Razumijem te, nisi to mislio. Jeste, bio sam ljut i krivo mi je, žao mi je i molim te, zato sad idi odavde. Ne, još uvijek si ljut, zato to govoriš. Sandra, idi, ne želim da te vidim više. Nisi to trebao uraditi. Nisam imao drugog izbora. Ama imaš izbora i opet te otjeraš. Ja neću da zbog mene ti odbacuješ ljude. Griješiš s time. Znam ja kako je volit nekoga. A ja tvoju majku ne mogu vratiti, a sve bi dao da mogu. Neće se niko brinut za tebe ko ova Sandra. Ne treba mi niko da se brine za mene. Sandra. Ne zove me Stani. Izvini, molim te. Znam, pogriješio sam. Shvati ti si jedan počak koji ima. Ispao sam džubre, ispao sam i glup, sve, ali Pa izvini. jesi, ispao si i džubre i glup. I milion puta sam se vratila. Kad si me drugi put otirao, tad sam shvatila da nemam jedan razlog da ostanem. I da, trebala sam se vratiti ranik, ali sam došla da sam mislila da ti treba. Naravno da ti ne treba. Što ima novog kod vas? A joj, nema, zapravo, jer ti ne znaš. Ma šta bolje mislim? Kada je Arminu tako umro prije 2 dana. Što? Arminu je tako umro prije 2 dana. Isto. Ma jesam. Eto, žao mi je. Aleksandra, ti moraš pomišljati o svime se. Čekaj, stani, znam da ne možeš biti ljuta na njega. Znam zato što znam koliko ti je stalo do njega. Hajde, onda boli me glava, moram ići Rijana, hajde. Ćao. Ćao. Sine. Sino. Ljubav me. Sine. Pa moram u Sarajevo. Stani, Mila, čula sam razgovor, nisam imala namjeru. Ali molim te, ako će to tebe učiniti sretnom, ići ćemo, zlato moje. Ne, mislim se tamo potrebno mi Bogu. Vjerujem da jesi. Nadam se da i ostali tako. Naravno, sunce moje, samo nemoj biti tužna, molim te. Nemoj, zlato moje. Kako si
Darko uđu u kuću. Šta radiš ti ovdje? Čula sam što je bilo. Dobro, i? Žao mi, primi moje saučešće. Hvala ti, dobro. Ajde sad možda ideš, pošto to je onako video da ruči. Hoćeš da kažeš da sam ja kriva što sam otišla? Hoćeš da kažeš da sam ja kriva za sve što se desilo? Da sam ja htjela da odem? Aleksandra, jednom sam se onako izvinuo srce i rekao sve. Ne želim to da radim svaki put kad se nešto desi. Ja nisam kriva ni za što se dogodilo i nisam zaslužila da se prema meni ponašaš ovako. Onda sam se izvinuo. Kad onda nisi to prihvatila, kad onda nisi prešla preko. Molim te da ideš i sad. Aleksandra, idi! Ide. I onako sam došla bez razloga. Došla si bez razloga. Zašto to uradio? Razumio sam da se ona jede, a brinula o tebi, a ti nisi. Ti si još malo da razumiješ neke stvari. Možda ja sam malo, a barem znam šta je ljubav. Ona nam je mogla pomoći o svemu. Alena, si se ne mogu da sam. Jesam. Kako te dobro, da? Ono kad ste se vi posveđali, kad je ona otišla do Kavi i ona imala sebe s njim. Kako se ovo ti želiš da slidiš? Aleksandra me pogledala. Šta je? Halo? Izvini, mamo. Možda sam pogriješio.